Dobar dan, dragi gledalci, dobrodošli na još jedno nedeljno poslepodnevno druženje uz emisiju Vikendica, kao i uz prijatelja naše emisije Aviv Parka u Zrenjaninu. Mi ćemo danas pre svega dati savete muškarcima, odnosno moji gosti daće savete na koji način mogu biti bolji u komunikaciji, samim tim i u vezi sa damama. Također najavit ćemo jedan zanimljiv festival koji nas očekuje narednog vikenda, u pitanju je festival zdravlja, pričat ćemo i o muzici, predstavit ćemo novi spot jednog zrenjaninskog benda. Sve u svemu više nego dovoljno razloga, mislim da sam vam navela da ostanete danas uz nas, a gledamo sada kratak pregled onoga što sledi. Prijatelj, emisija Vikendica, Aviv Park, Zrenjanin. A prijatelji naše emisije, Aviv Park u Zrenjaninu, i ovog vikenda bio je primamljiv i uzbudljiv za sve one koji su imali prilike da ga posete. Tako je juče održan Kids and Teens Fashion Day. Naime, najmlađi su imali priliku da se fotografišu pred profesionalnim fotoaparatom. Kako je tamo bilo, gledamo sada u reportaži koja sledi. Još jedan vikend u nizu u Aviv Parku, pun dešavanja, razonode, a ovo što vidite za nas jeste i Kids Fashion Day. Puno dečaka i devojčica, klinceza i klinaca koji su došli da se oprobaju u modnom svetu, da devojčice vide kako je to i da osete kako je biti našminkan, kako je to stati ispred jednog fotoaparata, a tu je bila i kreativna radionica za sve oni koji su mogli i hteli nešto da kreativno urade. Mi idemo lagano sada da proverimo šta oni to rade, kako se fotografišu, kako se šminkaju, kako oni to crtaju i da pitamo po neko dete ili majku zbog čega su oni danas ovde i koliko im se sve ovo dopada. Evo da pitamo jednu mamu koliko se njoj sve ovo dopada iz njenog ugla. Super je, svaka čast da se ovako nešto organizuje za klince. Da li bi možda mama voljela da se ovakve stvari ponavljaju? Naravno, naravno, kako ne, da. Ovde imamo danas kreativnu radionicu, fotografisanje, šminkanje. Po vašem mišljenju, šta vam se najviše dopalo? Pa slikanje s tim dečaka, tako da šminka baš i ne. I igraonica, naravno, je super. Šta ti se ovde najviše sviđa? Šminkanje. Je li tako? Da. Jel bi voljela da se ovo ponavlja? Da. A da li kod kuće koristiš maminu šminku? Ponekad. Pa jako mi je lepo kako ste ovo osmislili, a najviše od svega mi se sviđa kreativna radionica. Šta si ti danas radila? Danas sam se samo slikala i trenutno radim kreativnu radionicu, uskoro ću završiti. Da li bi voljela da se ovakva dešavanja ponavljaju? Voljela bih. Zaista puno raznoraznih dešavanja u Aviv Parku iz nedelje u nedelju. Evo, ove nedelje je Kids Fashion Day, a već od sledeće ili koje nedelje, tu su i sportska dešavanja, košarka je u pitanju. Tako je, Aviv Park je u saradnji sa košarkaškim klubom Crvena zvezda i ove godine dogovorio javni čas škole košarke koja će se odigrati 2. juna u periodu od 16 do 20 časova, tako da pozivam sve devojčice i dečake uzrasta od 6, 7 do 14 godina da se jave, da zagarantuju sebi mesto na treningu. Imat ćemo trenere Crvene zvezde i košarkaše koji će zajedno sa njima trenirati, tako da očekuje nas svakom slučaju zabava koja je bila i prošle godine. Imat ćemo nekih poklončića, nekih nagrada i očekujemo sve na druženju. Ono što još mogu samo da kažem, to je da se možete prijaviti na broj telefona 521-330 da biste sebi što pre obezbedili mesto na treningu Crvene zvezde.
Mi ćemo doći da sve to propratimo, da vidimo kakav je odziv i kako se deca provode i što da ne, možda se tu pronađi i po neki zaista košarkaški talenat. Tako, ja sam u to sigurno jer svakako znamo da iz Zrenjanina i okoline imamo puno sportista koji su se zaista proslavili, tako da sam sigurna da će naći neku novu nadu. Prisustujemo jednom ulepšavanju, šminkanju, tu i devojčica, samo da čujemo kako se devojčica zove. Zovem se Una. Da li ti je lepo ovde? Da. I šta ti se posebno dopada? Pa, dopada mi se što se obično slikama i... I da li bi voljela da se ovakve dešavanja ponavljaju? Pa, voljela bih. Da pitamo i devojku koja ovde sprovodi, odnosno koja vas ulepšava, koliko ovo sve ovim devojčicama znači, po vašem mišljenju? Pa kada vidim njihov osmeh, vidim da su oduševljene, srećne, mislim da bi bili oni, mislim da bi mnogo značilo kad bi bilo više ovakvih događaja. A šta, koje su najčešće pitanje koje ona vama upućuju? Pa njihova pitanja su da li mogu da im stavim ovu senku ili ovaj ruž, to je ono što njih uglavnom zanima, pošto ovde je bilo i mnogo malih devojčica i oni stari, mi smo se potrudili evo, i trudimo se da im ispunimo svaku želju. A šta vi savjetujete i njima i roditeljima? Pa ja uvek kažem da su oni, uglavnom i ove najstarije devojčice, vrlo mlade i da za njihovu kožu ne treba teška šminka. Mi smo danas tu da ih ulepšamo i njima je potrebno minimalno šmink jer su one svakako lepe, ali evo, potrudit ćemo se da... Devojčice imaju uvek potrebu da budu starije, obuvaju mamine cipele, koriste maminu šminku. Prosto evo još jedan savjet možda i za mame. Šta one da rade u tim momentima kada to devojčice traže? Pa mislim da je sve okej dok je umereno. Svako od nas je isprobao mamine štikle, haljine, šminku i slično, ali ne treba preterivati, to treba da bude kod kuće u nekim momentima, ali kada idu u školu, na ulicu, mislim da treba da budu pre svega devojčice i da ima vremena kada će biti devojke i žene. Evo danas u Aviv Parku Kids Fashion Day, zaista sjajna prilika da sve mame izvedu svoju decu, da se i one provedu, da se prošetaju, a i da deca vide možda kako je to biti u svetu odraslih, bar na trenutak. Tako je, s tim što bi napomenula da ovo nije samo za mame i za malu decu, već i za tinejdžere, za buduće maturante, tako da evo po treći put u saradnji sa Aviv Parkom organizujemo Kids and Teen Fashion Day, gde dajemo mogućnost svim mališanima i kako njima, tako i ovima starijima da se oprobaju ulozi ovih fotomodela, da osete malo čari kako to izgleda u backstage-u kad se šminkaju modeli i da osete čari tih nekih super modela. Za opet ove najmlađe imamo kreativnu modnu radionicu, da mogu nešto i da nauče i da sklapaju boje, neke kreacije svoje da prave. Golden Beauty naravno nas prati na svim našim dešavanjima tako što nam pomažu savetima za, opet pominjem, buduće maturanta i sve one koji imaju neka pitanja vezano za negu kože, odabiru boja i načinu šminkanja. U svakom slučaju tu je i trenutak da se sve to ovekoveči sa fotoaparatom. Tako je, znači ceo ovaj događaj najpre ima za cilj da se deca fotografišu, sve fotografije dece i starijih, da kažem, tinejdžera postavljamo na Facebook stranicu Avi Parka Zrenjanin, gde svi imaju mogućnost da svojim lajkovima doprinesu, da onaj koji ima najviše lajkova dobije i nagradu. Gledalci televizije Santos, bio ovo još jedan dan u Aviv Parku, pun zaista zabave i sjajnog provoda. U pitanju je, kao što vidite, bio Kids Fashion Day, gde su mnoge devojčice, bar na trenutak, zaživele neki svoj san da postanu ili da budu nešto malo starije nego što jesu, a naravno bili su tu i oni koji su kreativno stvarali, koji su želeli da ispoziraju ispred fotoaparata. U Aviv Parku non stop nekih dešavanja, neprestano će ih i biti iz nedelje u nedelju, kao što i kaže iz uprave Aviv Parka, a mi smo tu da vas blagovremeno obaveštavamo i uvodimo uvek u priču gde, kad, kako i šta. Naravno, uvek morate ostati samo na jednoj frekvenciji, a to je frekvencija radio televizije Santos. Prijatno!
Kažu da je danas česta slika kada se izađe uveče u grad, da muškarci i žene nekako sede odvojeno, da ne postoji mnogo komunikacije i kad do nje nekada i dođe, ona naravno ne završi se uvek isto uspešno. Ja kažem, kažu jer ja baš ne izlazim puno, ali tako nešto sam čula se dešava, naročito među mladim ljudima. Međutim, na našem medijskom nebu i u našem online svetu nedavno se pojavio, nije ni tako nedavno, doduše sad već izvesno vreme, pojavio se jedan momak koji je osnovao udruženje pod nazivom Društvena dinamika u službi zavođenja. Verujem da vam dosta već govori sam ovaj naslov. On je čitav projekat, čitavu ideju osmislio kako bi pomogao muškarcima da budu prosto bolje u komunikaciji sa ženama. I on je danas moj gost Miloš Koprivica. Miloš, dobrodošao u Vikendicu. Bolje vas našao. Jako mi je drago da sam došao ovde i da ćemo zajedno da budemo u ovoj emisiji da podelimo te stvari. Ja jedva čekam prosto da podelimo sa našim gledalcima to, a tu je i Čedomir Ljepojević, član udruženja. Čedomiru je prisustvo, da kažemo, ovde u ovom udruženju, ono što je naučio, dosta promenilo ne samo emotivni život, nego kompletno sve, ili tako? Kompletnog sebe sam uspio da promenim, zahvaljujući mom drugaru, sada i već i drugaru, je li tako? Dobro, čućemo naravno sve i o tome, ali Miloš, ja verujem da se dosta njih pita kako si uopšte došao na tu ideju. Ok, postojalo je ranije naravno svakojakih saveta, pa i radionica na temu ljubavi i muško-ženskih odnosa, međutim ti si se baš fokusirao na to da pomogneš muškarcima da budu bolje sa ženama. Zašto si ti imao neki konkretno lični problem u komunikaciji sa ženama? Iskreno da, to imao sam kad sam bio mlađi, kada sam imao nekih 18 godina. Otprilike to je neki bio period da sam još vidio da malo kasnim u nekim stvarima i da moje samopouzdanje realno nije bilo na nekom nivou na koji sam ja želeo da bude. I onda sam vremenom tako ušao u svet. Ali čekaj, zar to ne karakteriše sve mlade ljude sa 18? Ne mora znači. Tad ljudi, oni neki rade na sebi, pa su naprede ili kroz prirodno, kroz društvo, kroz komunikaciju, a neki, nažalost, duže vremenski ostanu, da kažem, zaglavljeni u tom nekom periodu, kad nisu uspeli da taj deo probiju. E ono što sam ja sam zahvalan što sam u tom trenutku primetio da treba da radim na sebi što ranije. I onda mi je drago da sam to na vreme otkrio i da sam počeo da radim na sebi i evo već sam 10 godina u ličnom razvoju, komunikacijnim veštinama i muško-ženskim odnosima. A kako to izgleda, kako su tvoji početci izgledali kad kažeš da radiš na sebi? Konkretno od koga si učio, šta si čitao, gde si? Konkretno počeo sam od one literature koja se može naći u bibliotekama. Govor tela, neverbalna komunikacija, asertivna komunikacija, neke stvari koje te navode da više i bolje upoznaš sebe. Neke stvari na internetu, neki seminari koje sam tako gledao preko YouTube kanala i tako dalje, tako dalje. I onda sam jedan trenutku naišao na zajednicu koja se zove PUA, kao PUA zajednica, to je Pick Up Artist zajednica, zajednica ljudi koji su fokusirani na to da budu uspešni sa ženama. I onda sam ja nekako mi to jako zainteresovao tada i onda sam ušao baš duboko u cijelu tu priču i počeo da istražujem, da se usavršavam. I jedan trenutku sam sebe dao neki nivo gde sam ja bio jako zadovoljan i odlučio sam da prenesem i drugima, da i oni to imaju za sebe. Dobro, a šta je reper toga da si ti uspešan? Da li to znači da si imao dosta žena, da si bio uspešan u vezama, u komunikaciji sa njima ili kako meriš svoj uspeh? Svaka osoba treba da meri svoj uspeh na drugačiji način. Uspeh je samim tim što si već sutra bolji nego što si juče bio. To je za mene samim po sebi uspeh. E sad, svaka osoba ima drugačiji cilj. Neki članovi našeg udruženja imaju cilj da imaju što više žena, što više raznovrsnijeg iskustva, ali neki od njih imaju baš drugačiji cilj. Neki od njih imaju cilj da ostanu s nekom devojkom, da izgrade neki ozbiljniji odnos, da budu dublji odnos. Neki od njih čak i da, aj kažem, izgradimo porodicu. Tako da, zaista su želje drugačije, ali je lični razvoj i osnova muško-ženske dinamike, to je spoznavanje njeno neophodno za te neke stvari. Kaži mi, eto sad, na osnovu tvojeg desetogodišnjeg skoro iskustva, gde je to, odnosno šta je to u čemu naši muškarci najčešće greše? I koliko je važan taj, ja kažu da je važan, prvi utisak? Kada nekog vidiš prvih par rečenica, kada neko izgovori, da li tu mogu da naprave neku fatalnu grešku? Pa pazi, moje lično mišljenje, prvi utisak jeste bitan, ali nije najbitniji. Najbitnije je kako ćeš posle nastaviti. Jer ako ti možda čak i prvi utisak lošiji, a ti se vešto snađeš, to nekako može koliko toliko da se ispravi. A ako ti je prvi utisak fenomenalan, a ti posle nisi baš najbolje prikazao svoju ličnost, to već ne ide. Verojatno bi se složila sa mnom u tom nekom kontekstu. Apsolutno. Dobro, nisi mi rekao gde greše onda naši muškarci? Pa da, naši muškarci često greše u tome što najčešće mi se javljaju zbog tri stvari. Jedna stvar je strah od prilaska devojci, druga stvar je što se večito druže sa devojkom, ne pokazuju iskrenu i otvorenu nameru, samim tim se boje od odbijanja.
i često greše ili su nekako, ili znaju da budu previše napadni ili previše bojažljivi, tako da treba u svemu naći balans u tom nekom smislu. Neki znaju da osuđuju, tako da zaista ima jako veliki, kažem, širok pojam. Kada si ti na svom ličnom primjeru video da to sve što se kaže radi? Pa počeo sam malo po malo da uviđam. Mm-hmm. Ti ušao sam u cijelo taj svet i počeo istražen kroz praksu. Naravno, to nije baš bilo uvijek prijatno istraživati, probijati svoje strahove i tako dalje, ali vidiš kako jedan deo po deo učiš i usavršavaš se i vidiš neke nove stvari. Vidiš kako počeš da napreduješ, kako devojke bolje reaguju na tebe, kako ti bolje osjećaš iznutra. Mislim da je to zapravo pokazati kako se ti osjećaš iznutra. Čak i da si uspješan sa ženama, a iznutra nemaš dobar osjećaj sa samim sobom, tu je već, nije to to. Da. Kaži mi, šta je bolja opcija, pozvati devojku kada prvi put treba negdje da izađete, na piće ili na večer? Pa iskreno, ja sam više za to da izađemo na najobičnije piće gdje devojka poželjno sede pored vas, znači jedno pored drugog, zato što može da se nekako tu doprinese da energija ide ka dodiru, a dodir vodi ka poljupcu i tako dalje i tako dalje. A zašto ako uz večeru se družimo? Pa nekako je fokus na večeri, onda su puni stomaci i tako dalje. Nekako se malo se sklanja fokus više od samog upoznavanja. Od priče, ali tako? Jer ovako pričamo, zezamo svima neko piće koje ni ne gledamo realno ako smo fokusirani jedno na drugo. Još nešto me zanima, sad imamo uvek kategorije, ali tako, muškaraca koji su laskavci, imamo onih koji su prilično zatvoreni, gde nekako tu pronaći meru? Na prvom, recimo, ajde, sad pričamo o prvom sastanku, pa neka bude i dalje tako, na koji način, odnosno kojom rečenicom staviti do znanja devojci da ti se dopada, a da opet ne budeš prenapadan? A da, opet staviš do znanja. Mi učimo koncept koji se zove podešavanje, znači da mi zaista ne znamo šta se dešava sa druge strane, uvek. I ako neku trutku preteramo, treba da znamo kad smo preterali, da znamo se vešto povučemo u pravi način. Također, ako vidimo da energija i tenzija je previše blaga, to je znak da treba da pojačamo tenziju. Tako da zapravo ono što se dešava, baš naučimo da imamo taj osjećaj i to je poenta da zaista budemo podešeni u raznim situacijama. Kada znate da ste rekli ili uradili pravu stvar? Kada dobijemo reakciju devojke, recimo pozitivne reakcije mogu biti njen govor tela, recimo kad se nagne ka vama, kada se prvo dodirne, kada je svetlo oko nas, a on ima široke krupne zenice, kada se smeje na najgluplje moguće stvari, tako da to je često... Ovo je bilo dobro. Tako da, to je često jako dobra reakcija na svetlo. Super, hvala ti. Čedomir, da nam ne zaspeš ti ovde, da mi smo se raspričali, Miloš i ja. Pažljivo sam sve slušao, tako da. Slušao, dobro. Sad ćeš ti samo da se nadovežeš. Ti si 4,5 godine, je li tako, član ovog udruženja, dakle isto vrlo mlad, negde sa 19 godina si pristupio. Koje si ti to dileme i nedoumice imao kada si smatrao da ti treba jedna ovakva edukacija? Iz razloga, zato što sam bio previše i zatvoren u sebe, opet nisam ni verovao ljudima, bio sam skroz povučena osoba koja je gledala svoje posle, znate. I onda, jednog lepog dana, ja sam Miloša video u Knezu Mihajlovo i kad je delio flajere tada društvena dinamika u službi zavođenja, ja sam uzeo taj flyer i samo sam video, zanimljivo baš, i rekao, čvrsto se ja odlučim da ću to da iskoristim, razumeš, jer ipak mi je trebala pomoć da promenim samog sebe, da bi opet reagovao bolje na ljude i na okolinu. A zbog čega se ti smatrati potrebno ta promjena? Ili nisi imao dovoljno prijatelja, devojaka ili šta je bilo? Nisam imao ni pretjerano prijatelja, ni devojku, kao da nisam imao. Imao sam te, ja kažem, sitne vezice, znate, koje su bile samo nedelju, dve, tri. I to je to. Nisi mogao da prebaciš preko tri nedelje? Ne mogu, ne, nisam. Stvarno nisam tada mogao. A šta se sad onda, odnosno umeđu vremenu, promenilo? Eto, 4,5 godine je prošlo. Da. Šta si ti naučio, šta se u tvojom životu promenilo nakon, ajde da kažem, onog što si ti naučio ovdje? Naučio sam da verujem više sebi, da ne slušam lažna i negativna uverenja drugih ljudi. Jer... ta uverenja znaju duboko da spuste čoveka, znate. I svaki put kad mi neko nešto kaže, e, ne možeš ti to da uradiš, aha, ipak verujem da ja to mogu da uradim, jer opet sam zahvalan tim ljudima koji mi govore kao da ne mogu da uradim, u stvari mogu ja
to dođe. Ali daj mi reci konkretno kod devojaka, šta se promenilo? Je li si imao više devojaka, više kvalitetnih veza ili zavisi, imao kao što rečem, imaš kakav je tvoj cilj? Imao sam i kvalitetnih veza za ove 4 godine, a imao sam i neke sitne ili veze ili kombinacije, da kažem, ali sada, evo, sa mojim devojkom sam, koja sam sad trenutno, ovaj, 2 nedelje smo zajedno i baš se onako super slažemo i sve to. Aha, to već ja znate, sam joj rekao. Za 2 nedelje znate već da se dobro slažete. Da. Sve, jel? Da. Dobro. Jer baš onako vidim ja po njoj koliko je i ona otvorena, koliko sam ja otvoren i tu smo se baš našli. I koje si ti cake upotrebio? Ja priznaj sad što si naučio od Miloša. Pa da kažem razne cake. Da li se vi muškarci koristite nekad onim sitnim korisnim lažima? Mislim, ako tako nešto postoji? Znate šta, ja ne koristim ni laži, ni razne izgovore, jer ja sve što kažem, istina je... Kažu se bele laži, mislim na bele laži, da. Na bele laži? Ne. Pa iskreno ne, ono, jer uvek krenem od sebe i od svoje iskrenosti. Ono, uvek polazim od sebe kako ću da kažem, na koji način ću da kažem i kako se zove, da li ću na to da prihvati ili ne. To mi se dopada. Dakle, negde vaš moto u udruženju je da budete iskreni, ili tako? Da, to je sajt iskrenost, autentičnost. I smatramo da svaki odnos treba da ima 3 osnovne stvari. Iskrenost, poštovanje, poverenje. To je stup bilo kog odnosa, bio to otvoreni odnos, bio to, ne znam, neka ozbiljnija veza, jednostavno to je stup svakog odnosa, pre svega ljudskog odnosa, tek onda kasnije. Evo, Miloše, tebe nisam pitala najbitnije pitanje, je li imaš ti devojku trenutno i koliko ste u vezi? Iskreno, kod mene to trenutno funkcioniše poprilično liberalno i tu bi se zadržao, ali sam iskreno zadovoljna trenutno. Aha, dobro. E sad kad smo kod te liberalnosti, ja bi se ipak zadržala na njoj. Ja sam čula da ti organizuješ i neke žurke gde ljudi mogu da se upoznaju, druže, šta znam i tako dalje. Pa više ne organizujem te liberalne žurke, to je bio jedan period života. Aha. Bio je, kažemo, interesantan period života, ali se više ne bavim organizacijom takvih žurki. Sad sam prosto, više sam usmerio svoj život da zaista doprinesem svetu oko sebe, da zaista doprinesem ljudima koji žele da rade na sebi, da se usavrše, da pre svega upoznaju sebe i onda kada upoznaju sebe da tako nastupe i da žive svoj život kako žele ga žive. I prosto sam tome dala, kažem, svoj život. Lepo. E sad moram da te pitam, a i naša kamera će, nadam se, da zoomira malo bolje ovu sada Miloševu kravatu. Čim je ušao u zgradu, ja sam je primetila i nekako sam automatski morala i da je pipnem. Je li to negde cilj? Nisi mogla da odoliš da pipneš. Nisam mogla da odolim, da. Pa pazi, u suštinski ima, mislim, trik koji sam... Je li ima neku priču ta kravata? Ova kravata se meni iskreno sviđa ovako kao stil, ali ono što generalno ljudi koji su najuspešniji sa ženama na svetu savjetuju, da sa sobom imaš jedan interesantan detalj. Da ako devojka možda tebi neka želje priđi ili da ona ima izgovor da to uradi neki način. Krene pa pipne kravatu ili još lepa kravata, mogu slikam sa kravatom i tako dalje, pa prosto povećava, da kažemo, povećava socijalne interakcije. Možda ta tebi priđe neka devojka slikati ili neki drugar, on je u društvu nekih devojaka i tako prosto utičeš pozitivno na socijalne. Spajaš ljude, prosto. Tako je, da. E sad, baš kad smo kod stajlinga, koliko je on bitan? Govorimo sad sve vreme o tome koliko ono što izgovaramo i kako se ponašamo, verbalna i neverbalna komunikacija, ali koliko je bitan stajling kada idemo na dejt sa devojkom? Jeste bitan. To je kada idete na dejt sa devojkom, ne idem ja. Jeste bitan, ali ja iskreno nisam osoba koja je vrhunska u stajlingu. I odmah kažem, ja nisam neko od koga možeš da uzmeš stajling, po mom mišljenju. Tako da jeste uticajna, ali po mom mišljenju najbitnije je... Jer znači, ne vodite se time u delo čini čoveka? Vodimo se to da doprinosi dosta. Prvi utisak da treba budeš sređen, u smislu da si ono, imaš higijenu i te neke stvari. Odeća definitivno pomaže i ostavlja lep prvi utisak. Ali ono što je važnije kakva je energija među vas i kako ćeš nastaviti. U nekom trenutku ti kad se osjetiš nekom devojkom, živiš, nekoj zaboravite i na odeću i na sve, tako da... Jeste, apsolutno tako. Na Instagramu imaš preko 40.000 pratilaca, odnosno društvena dinamika u službi zavođenja. Ja verujem i videla sam deliš statuse, savete, odnosno muškarcima, kako da se ponašaju. Verujem da dobiješ i dosta pitanja. Da. Muškaraca, šta je to što negde njihova najčešća dilema? Najčešće, strah od prilaska devojci, friend zone, imam drugaricu, družim se s njom 10 godina, 5 godina, godinu dana, kako da je priznam da joj se sviđam, kako da nešto više sa njom i tako dalje, da je već velika greška bila i pre toga. Jer stvari se zaista postaju na sam početak. To je često, kažem, mi ga zovemo sindrom finog momka, to je onaj dečko koji, ako kažem, više okruženje utiče na njega nego što on utiče na okruženje. I samim tim oni se stalno prilagođavaju okolo da budu previše fini i tako dalje, boje se odbijanja i na kraju
zaglave u friend zoni, a devojke iskreno vole tipove koji oni idu svojim putem, nisu zavisni od društvenog pritiska, nego rade stvari za koje oni smatraju su ispravni i žive svoju svrhu. To je jedan od okidača. Znaš što me zanima, to je ona priča sa samog početka moja najava zapravo, koja slika, ja verujem da i vi kada izađete vidite tu sliku, kada dosta muškaraca, ali tako u grupama su i devojke iste i ne smije da priđu, ama kako je moguće u 21. veku da muškarac ne smije da priđe devojci koja mu se sviđa? Moguće, to je zato što to je verovali nije dosta biološki gledano. Čekajte, da li je to do naših devojaka nešto? Sa ovog podneblja ili šta? Pa pazi, ima ljudi koji se žale naše devojke i tako dalje, međutim ja iskreno smatram sve to gluposti i izgovori. Znači, ako se tebi neko sviđa, ti priđi, pa sad ti nemaš pojma. Iskreno, nikad ne znaš šta će da se desi. Tako da, sad, naravno ima nekih zemalja gde je to liberalnije, možda je lakši, tako da je možda devojke prve napadaju više nego ovde, ali ako se tebi sviđa devojka, može biti bilo gde, ti jednostavno ideš po ono što želiš. Koliko si puta bio odbijen i kako si naučio da se nosiš sa tim? Hiljade puta sam bio odbijen, ali naravno sam veliki broj puta i uspeo. Naučio sam da se nosim sa tim tako što svaki muškarac treba da nauči da odakle dolazi njegova vrednost. Mislim, ne svaki muškarac, svaka osoba. To znači da ako moj karakter prikazan negde i ako negde ne bude prihvaćen, to ne znači da ja kao osoba ne vredim. Znači, ja sam kao osoba to što jesam i moje vrednosti dolazi iznutra. To što smo rekli, fini momci čekaju stalno da dobiju potvrdu okruženja, da li on vredi, da li ne vredi i slično, i onda na kraju, ako zavisimo previše šta će drugi ljudi misliti, šta će drugi ljudi reći, zapravo ne vodimo sa sobom. U čvrsto kako smo negde. Tako je. Nego to ne smatraš ništa lično. Pa koliko puta su promoteri odbijeni koji dele letke? Naravno. Koliko puta su prodavci odbijeni? I ti si neki proizvod kao neko ko sebi izgradio kao proizvod i ti ćeš nekome kao takav biti idealan. Čak možda se desi da te odbije devojka koja tebi manje odgovara, a budeš, ja kažem, prihvaćen od devojke koja tebi više odgovara. To je česta pojava. Tako da tu muškarci greš, ja ako me ona odbila, ova će tek da me oduva, što nema veze sa vezom. A kaže mi, kakva je stava, opet, ajde, generalizujemo sada kod muškaraca o tome kada devojka prva priđe? Mislim, kažeš i sam, ređe se to ovde dešava, ali verujem da može da se desi. Pa dešava se s vremena vreme, sad svaki muškarac to govori za sebe. Ja smatram, ja poštujem kada devojka meni prva priđe, ja govori sad u svoje ime, zato što smatram da isto oni dopustio se što da ne. Znači, ne smatram da je ona laka, ne smatram, nema osuđivanja i tako dalje. Zapravo je jedna stvar koju radimo u druženju, nema osuđivanja. Znači, prihvatamo pre svega svoju seksualnost kao i njenu seksualnost. I nije ništa loše ako se devojci svidiš i ona želi da prosto ti da doznanje. Ne znači da odmah hoće nešto, nego ona isto radoznala šta se tu deša, da to potencijalno može biti nešto. Dopali su energija, što da ne. Ja, pa sjajno. Ti si danas ovde našim gledalcima kao i Čedomir, dali ste prosto jedan kratak kurs, ja mislim, našim muškarcima, ali gde oni, svi oni koji to žele, na koji način mogu da dođu do vas, da li imate neke radionice, edukacije i sl. Najbolje da nađu ili na Facebooku društvena dinamika, ili na Facebooku društvena dinamika u službi zavođenja, na Instagramu je društvena dinamika, mogu također na YouTube kanalu Društvena dinamika USZ. Mislim da YouTube kanal ima jako puno edukativnih materijala koji su besplatni, tako da mogu da pogledaju. Mogu na broj telefona 064-430-7653, mail drustvenadinamikausz@gmail.com, tako da mogu da jednostavno kroz sve to da vide, da se raspitaju, da vidimo prvo kakve su potrebe svaka osoba drugačije i na osnovu toga formiramo i program i druge stvari. Možda neko samo želi da se edukuje online, a neko želi individualni rad, tako? Apsolutno. Ja ne znam, ćete vi sada imati vremena malo da prošetate po Zrenjaninu, možda upoznate naše devojke? Pa iskreno ti kažem, imao sam tu ideju, malo da vidimo kakva je energija. Tačno sam znala. Ništa, puštam vas onda da uživate. Hvala vam puno što ste došli danas u Vikendicu i bili moji gosti. Ja verujem iskreno da smo nekim muškarcima možda malo čisto, bar za početak otvorili, ali tako vidike. A kasnije nema druge nego da rade na sebi. Tako je. Hvala tebi, jako mi drago da sam bio gost u emisiji. Jednostavno, ono, treba muškarci za kraj poručica da zaista to može se naučiti. Kaže, može se naučiti, znači nije ih sudbina prokla i tako dalje, veština komunikacije se vežba i stavovi se menjaju tako da moguće je postati bolja verzija sebe. Sve se da srediti, ali tako i poboljšati. Hvala vam još jednom. Hvala vam. Sada već tradicionalni događaj i u našem gradu, Noć muzeja. Sinoć je okupio veliki broj posetilaca. Šta je to što su oni sve imali priliku da vide? Saznaćemo sada. Da
19. maj je i veoma značajan datum, bar za Zrenjanin i Zrenjaninsku noć muzeja. Ona je upravo počela, a mi smo tu da zabeležimo šta je to večeras na programu i šta tu naši sugrađani najčešće posećuju. Idemo lagano u obilazak Zrenjaninske noći muzeja. Jedna zaista sjajna manifestacija, Zrenjaninska noć muzeja, evo i svečano je ovaj atrijum ovde je otvoren. Vaš kratak komentar na ovo dešavanje i šta je to što vredi zaista pogledati? Večera smo otvorili svečano renovirani atrijum koji će biti jedan fin prostor za ceo grad u kojem će moći da se održavaju raznorazne manifestacije tipa promocija, knjiga, filmova, koncerata i čega god još bude nam ponuđeno. Ono što je jako bitno jeste da smo negde uspeli sada već ovaj nivo kulture malo i da dignemo na neki nivo, vidite i po posećenosti i ova Evropska noć muzeja uvek vrlo bogata i posećena. Što se tiče programa, u atriumu se održava koncert, otvorili smo atrium sa koncertom hora Serafim Sarovski. Sada će trenutno biti kviz na Bini gde deca pogađaju zagonetnu ličnost ko je arheolog ako se sećate nekadašnjeg kviska. Posle toga imamo koncert muzičke škole, nakon toga koncert hora Rafailo nagrađenog hora ove godine i promociju filma, etnološkog filma. Tako da dobrodošli i u kasnijim nekim satima, a unutar muzeja imamo dve izložbe aktuelne. Jedna je izložba Jožefa Pehana u saradnji sa Vrbaškim muzejem iz privatne kolekcije gospodina Mandića. A druga izložba je autorska izložba našeg kolege takođe, Dejana Vorgića Kustosa, Japanizam u Banatu, vrlo zanimljiva tema, možete je posetiti kasnije. I imamo još jednu od radionica naše pedagoške službe, kao i svake noći muzeja. Imamo i igricu na oba sprata, gde je svaki posetilac u neku ruku detektiv i pronalazi predmet koji ne pripada postavci, isto je igra nagradnog tipa, tako da dobrodošli u ovaj večerašnji program Bogati. Nekako čim dođe lepo vreme, počnemo da vodimo više računa o sebi, a samim tim imamo više mogućnosti da boravimo na otvorenom prostoru i da se bavimo zdravljem. E, tako će sledećeg vikenda u našem gradu, odnosno u Kulturnom centru Zrenjanina, po prvi put biti održan festival zdravlja. Organizatori su nam pripremili zaista svašta nešto zanimljivo. Mi ćemo danas čuti šta nas to očekuje od Gorane Belić, PR-a festivala. Gorana, dobrodošao u Vikendicu. A sa nama je i Simo Salapura, pomoćnik gradonačelnika Zrenjanina, iz razloga što je grad svakako dao podršku o ovom festivalu. Jeste, pre svega, dobrodošli vi. Dobrodošli, dobro bolje vas našli, hvala na pozivu. Pa i kao sve lepe ideje koje se pretoče uz određene ljude, određene institucije, one dobiju svoju konačnu finalnu formu i to je nešto što je grad prepoznao i nešto što je grad podržao. Posebno
u današnjem vremenu kada se dosta priča o zdravlju, kada se dosta zna o zdravlju, međutim ta, da kažem, praktična primjena zdravih stilova života nije adekvatna i to pokazuju i razni pokazatelji, zdravstveni pokazatelji, nažalost pre svega i naše omladine, ali i starijih osoba i čini generalno... Čini mi se naročito u ovom našem regionu. Generalno, pa ne bi se baš složio sa vama, razne istraživanja su rađene, jeste, postoje po nekim... Da smo najgojazniji, ja mislim. Jeste, gojaznost je nešto što... Nažalost, muči i ceo region i ceo svet. To što se hranimo više ne znači da se hranimo zdravije i kvalitetnije. Ali u svemu tome negde i zdravlje kao neka prva i osnovna vrednost života, odnosno ljudskog života, je nešto na što treba da obratimo pažnju i upravo ovaj festival je na jedan sveobuhvatan način pokušao da ispromoviše to i putem predavanja i putem praktičnih vežbi, putem interesantnih gostiju, putem mini radionica, tako da se nadamo da će posjećenost biti dobra i da ćemo naravno svi zajedno odatle izaći sa nekim zaključcima, nekim novostima, nekim praktičnim rješenjima koje možemo da primjenimo u svakom životu za dobrobit našeg zdravlja. Apsolutno, nadamo se mi. Da nam kaže sada Gorana, kako ste i ko je došao na ideju uopšte da je Zrenjaninu, našim sugrađanima, potreban ovakav jedan festival? Udruženje Zdrav život. Ono inače u Zrenjaninu postoji jako dugo, 30 godina, ali eto nisu bili aktivni ovako u ovim velikim nekim događajima i festivalima, pa da kažem da je ovo prvo nešto da su tako baš istupili ka javnosti, ka našim sugrađanima da skrenu pažnju, ne na sebe, nego baš na tu temu glavnu kojim se bave, odnosno zdravlje. I oni su pokretači, a organizatorima se praktično smatraju sva druga udruženja, pojedinci, institucije koje su pomogli, doprineli. Jer zapravo ceo festival je onako drugarski, prijateljski praktično osmišljen, organizacija na isti taj način izgurana, kako se to već kaže, i ono što je najbitnije za građanstvo je obezbeđeno da je svima pristup moguć i da je sve besplatno. Apsolutno sve besplatno. Apsolutno sve besplatno. Pa divno, Simena me malo i nagovestio, dakle, bit će tu i radionica i praktičnih vežbi, je li tako, na otvorenom u amfiteatru kulturnog centra, bit će tu i zanimljivih predavača. Da, jako je zapravo, nije onako klasično kad neko kaže zdrav život pa ili pa pomislili na zdravu hranu ili na sport samo kao dve stvari. Ovdje je baš onako, što i svima rekao, sveobuhvatno, ali u smislu zdravi stilovi života iz celog sveta pokupljeni. Imamo i neke istočnjačke i nešto iz Južne Amerike što nam dolazi zaista sve sa svih strana sveta, razne neke metode kojima može da se održi zdravlje ili da se zdravlje dovede u što je li neki na veći nivo, i to ne samo telesno, nego i duhovno i mentalno zdravlje, baš onako jedno. A divno, ajde nam otkrijemo da ko će biti predavač. Da, rekla bih samo pre toga, predavanja su unutra u kulturnom centru u maloj sali, štandovi će biti postavljeni u amfiteatru, a bit će i u parku neke tako vežbice, yoga, fitness, streličarstvo će da bude tai chi. A od predavača teme ću da nabrojim, ajde, to je sad ljudima, jel, mislim, bitnije koje su teme, nego sad imena ko šta priča. Biće, naravno, i zdrava hrana, lekovito bilje, neke teme koje su, da kažem, bliske svima, bar po nazivu, psihoterapija, kako okruženje utiče na nas, ali imamo, sa istoka nam dolazi Ajurveda i jedan čitav dubok stil života koji potiče od pre 5000 godina i drevnih veda, o balansu energetskom potpunom i duha, uma i tela, jako interesantno i zanimljivo. O majanskom kalendaru će biti reči, eto to, iz Južne Amerike, bit će o tantri, budističkoj meditaciji. Pa divno, ovdje će biti dosta i edukativnog materijala. Da, to su sve predavanja, sve edukativno i baš onako šareno. Dosta se izlazi iz tih okvira konvencionalne medicine i nekih klasičnih priča koje se stalno viđaju i serviraju. A da li imate neku povratnu informaciju koliko takve teme interesuju naše sugrađane? Pa mislim da ćemo to najbolje sad otkriti. Saznaćemo sad. Ali svakako postoji mnogo yoga centara u našem gradu, dakle ljudi su svakako zainteresovani za to donekle. Nekada su organizovana manja predavanja, manje gobima na neke teme poput ajurvede ili homeopatije i odazove se uvek neki broj. Sad ovako, kada je baš na velika vrata sve došlo, vidjet ćemo. Mi se nadamo da će se zainteresovati makar da vide šta je to.
ako možda neko već nema neko onako unapred strast prema nečemu, nego eto čisto da čuje šta je. Naravno što kažem, sve je besplatno, oko sat vremena po jedno predavanje traje. E sad nisam čula da li mi je promaklo, da li će biti neke zdrave hrane, nešto tako? Pa, to pitam zato što sam gladna trenutno. Biće organizovano za predavače i volontere koji budu tamo pomagali i u organizaciji bili. Za same sve prisutne posetioce su samo interaktivne radionice i eto. Dobro, eto možda ideja, predlog za sledeću godinu, ko zna. Biće hrane svakako u smislu duhovne hrane, hrane u smislu znanja koje će preneti predavači na ovu temu. To ne sumnjamo, jeste, među prilike da čujemo. Gorana, ti znam da gajiš veliku strast prema zdravom načinu života. Kaži mi, šta ti očekuješ da tebi konkretno donese sada nova saznanja ovakav jedan sajam? Pa da, dosta se evo i razumeš. Dosta se već i razumeš. Da, ali stvarno neke stvari će biti interesantne. Recimo, radit će se rekonekcija, pričat će se o rekonekciji, je sad o tome recimo ne znam baš mnogo, a kažu da će biti čak i nekih interaktivnih vežbi, odnosno da će se rekonekcija raditi na nekome, koliko sam ja negde iz mojih osnovnih znanja opet shvatila, to opet neko povezivanje sa samim sobom, unutrašnjim ja, energetskim nivoima i tako, to onako je skroz interesantno, nesvakidašnje, mislim ceo festival i sve te teme su pre svega nesvakidašnje i zato bi trebalo onako da zagolicaju maštu zaista. Apsolutno, a vi danas definitivno jeste. Eto i ovom najavom. Simo, jednom sportista, uvek sportista, ali tako, zdrav život, ceo život. Jeste, pazite, kod nas kad se uvek nekako se pravi konekcija između sporta i zdravog života. Međutim, sve više je sada potreba da promovišemo fizičku aktivnost. Dakle, fizičku aktivnost kao prvi odbrambeni mehanizam, kao prevenciju pre svega masovnih nezaraznih bolesti, dakle, gojaznost, dijabetes, hipertenzija, koja je sve više, nažalost, prisutna u našem okruženju, u našoj porodici, kod naših prijatelja, a naravno i pre svega taj zdrav stil života da se nametne deci od najmlađih nogu. To je jako bitno, a mi stariji, njihovi drugari, drugari naše dece, mi treba da im budemo uzor. I zato ovakav festival treba da bude neki pokretač promjena, možda nekih negativnih, nepovoljnih stilova života koje mi svakako upražnjavamo u našem poslu, u našem radu, u našem slobodnom vremenu. Jednostavno da oni mogu da se ugledaju na nas i da rade ono stvarno što treba da se radi njihovom uzrastu u smislu zdravog telesnog, naravno i emocionalnog razloga. Naravno, mi smo tu da im damo primjer upravo. Jeste. Fizička aktivnost svakako je nešto što se najbolje upražnjava i kroz sport, ali fizička aktivnost ne mora da bude nešto što će da nama pravi neki bol, što će da nam pravi neku neprijatnu situaciju. Naprotiv, to može da bude apsolutno drugačije iskustvo, jedno prijatno iskustvo, i fizička aktivnost nije samo trening u teretani, nije samo individualni trening, dakle to je nešto što možemo da radimo svakodnevno, to je šetnja, to je trčanje, to je plivanje, to je vožnja rolera, to je bašta, to je rad u bašti, rad na njivi, dakle to je sve fizička aktivnost. Američki koleđ za sportsku medicinu, to je najjačiji koleđ na svetu koji se bavi uopšte zdravim stilovim života, preporučuje dakle svakodnevnu umerenu fizičku aktivnost od 30 do 60 minuta, dakle za sve sugrađane, radi dobrog zdravlja, dakle radi dobre fizičke kondicije. Tako da to je nešto što svi možemo svakodnevno da radimo, samo je potrebno. I možemo i da izdvojimo i vreme. Mnogi se žale, nema vremena dovoljno, ali tih 30 do 60 minuta može. Samo je potrebna mala, dakle, lična promjena u sebi, lična inicijativa oko tih stvari, i benefiti će svakako po zdravlje, ali ne samo posle po zdravlje, već i po emotivni život svakako biti višestruki. Svakako, ja sam rada da smo mi danas eto ne samo ovom pričom probudili neku inicijativu, već i sledećeg vikenda, ali tako da svi dođu i posete, naravno, sajem zdravlja. Ponovit ću još jednom, 26. i 27. jeste. Ja bih samo nadovezala sad kada je Sima spomenuo da je to posebno važno za decu i od malena ih usmeravati ka tome, da će na festivalu biti poseban program organizovan za decu.
bit će školica, pa da, školica sporta Ivane Španović, mm-hmm, Long Grab će isto tamo prisustvovati, pa će oni malo eto, fizičke aktivnosti imati sa decom, a bit će i mentalna aritmetika, emocionalna inteligencija i tako. Sjajno. Da bit će i klincima zanimljivo. Mislili ste i na naše najmlađe. Divno. Divno. Hvala vam puno što ste danas bili moji gosti i ništa, vidimo se sljedećeg vikenda u Kulturnom centru Zrenjanina na sajmu zdravlja.